Najstarija aktivna glumica i pevačica na ovim prostorima svakako je Dobrila Ivanovski-Čabrić, učesnica šov programa Nikad nije kasno i ona je danas naša gošća. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našla. Drago mi je da ste me pozvali. Zaista nisam očekivala, ali jako se lepo osjećam. E sad, kad kažu to najstarija aktivna, koliko vam to prija i stvarno upoznali smo vas u show programu Nikad nije kasno, vi imate toliko energije da to zaseni i ove devojke koje imaju 20 i 30 koje se takmiče u Zvezdama Granda. Znate šta, kad kažete najstarija, to zvuči ovako, da, starija, stara. Mislim, ja se ne osjećam uopšte starom. Kod mene uvek nekakav izvor mladosti u duši, jer ja sam stalno sa mladima i niko ne osjeća u meni te simptome starosti, da kažemo. Tako da taj talas mladosti mene nosi i svi me jako vole i ja od te ljubavi živim. I uvek sam rado pozvana, uvek se rado i odazivam kad me, evo, vi ste me pozvali, ja sam odmah došla. Nije mi ništa teško, ja volim da putujem i volim nove događaje, volim dnevna iznenađenja, a toga ima dosta i loših i dobrih. Tako da aktivna sam jer me zovu i ja se rado odazivam. Evo, skoro sam snimila jedan, ne skoro, Boga mi, prošle godine u Prespav igrala je Tijana Dapčević, ona je direktorka hotela, pozvali su me, odigrala sam jednu epizodu koja se pamti, pa sam sada dobila opet ponudu da opet igram u nekoj drugoj seriji neku gospođu, ludu malo, ne liči to na mene, ali ja to dobro odglumim. Tako da, u projektu je da realizujem svoj koncert, znate. Ja čak treba sada ovih dana da se pečati moja knjiga. E sad, da se prvo vratimo na to najstarije ili godine. Kod nas obično kažu za Lepu Lukić, ona je trenutno najstarija aktivna pevačica. Evo sad, vi ste skinuli Lepu s trona. Lepa Lukić je mlađa od mene. Da. Ona ima 80 i nešto. Dve. E pa ja ću za dve godine, za dva meseca da napunim 95. Tako da... A ko je tajna? To pretpostavljam da, znači, i vitalnosti i svesnosti. Nekako smo svedoci da sad i mi mladi zaboravimo gomilu stvari pa se vadimo na godine. Kako vi, eto, sa 95 kažete ja sve mogu, znači, vitalnost, družim se s mladima. Znači, u čemu je onda tajna te dobre energije koju posjedujete i broja godina koja je iza vas? Pa nema tajne. Znate šta? Velika je stvar u ishrani. Recimo, ja sam vegetarijanac, ne mogu meso. Vrlo retko pojedem neko parče. To kad žvaćam, kao hartiju da žvaćam. Uglavnom sam na voću, na povrću, na salatama i tako dalje. Drugo, ne pušim, ne pijem. Zapalim neki put ovako u društvo, pa to izgleda vrlo loše, kao piletnu suslu, kad znaviš. Tako da i meni to ne paše. Šta da vam kažem? Evo, ja burnim životom živim. Ja ne legnem nikada kao što stari ljudi legnu u 8, u 9. Ja legnem u 3 noću. Recimo, i ne spavim do 5, recimo, čitam ili gledam na internet šta me interesuje. Uglavnom, pratim ove teške događaje, ratne i tako dalje i stalno, mislim, daj Bože da ne bude treći svjetski rat, jer ne bi to bilo poželjno, jer nas je korona dosta opalila, tako da ne bi trebalo da sad čovjek protiv čovjeka ide, ali izgleda da obraza caruje. Ja sam puno ljubavi i to me drži. E sad, pomenuli ste knjigu koja se sprema, koja će uskoro biti objavljena. Je li to autobiografija ili je... Jeste, autobiografija od rođenja pa do sada. To ćete dobiti, pročitat ćete i bit će vam sve jasno o meni. Ono što niste uspjeli da do sada saznate. Ne bi otkrivala, zato što
ima dana. A koliko će u toj knjizi, pošto ste, eto, živite na Dojranu ili u Dojranu, ne znam kako se kaže, pošto je Dojransko jezero, znači, koliko ste o tome pisali, evo i dok ste bili u emisiji Nikad nije kasno i nakon toga pričalo se o tim kazinima tamo, o vašim nastupima tamo, o vašim odlascima tamo, koliko je taj noćni život, svi kažu, svi se žale nešto na taj noćni život i vaše kolege i ovo, a vi ste ponosni na sav taj deo života koji ste proveli po kazinima na Dojranu? Ja sam slučajno bila i menadžer u kazinu 6 godina, tako da taj život u kazinu mi je jako poznat. Dojran je jedan biser od jezera. Ja to podneblje jako volim. Moj tata je iz Živđelije, Makedonaca, mama mi je iz okoline Požarevca, Rabrovo Klenje. Tako da sam ja podeljena. I ovo podneblje mi je u srcu i ono podneblje mi je u srcu. Međutim, Dojran ima jednu čarobnu moć, jedan magnet, jedan vazduh koji je jedinstven. Kažu da je Dojransko jezero drugo jezero u Evropi koje ima tu lekovitost. Ta voda je morska voda, jedino fali soli. Ja kad plivam, ja legnem i odmorim se na leđa i lepo, fino, mogu i pola sata tako da uživam. Nema šanse da potonete. Drugo, on je puno antibiotika voda, tako da ako imate nekih egzema po koži, to prestane. Ja ga obožavam, meni i onda taj narod tamo je jako topao, a onda nemaš gdje da ideš, jedino kazino ili neki restoran, a ja nisam restoranđija, meni je draži kazino, tako da ja tamo imam svoj svet, tamo Grci dolaze, ja grčki odlično govorim. I tako oni dolaze zbog mene, ja odlazim zbog njih i tako se družimo, tako vreme prolazi i lepo mi je, jako mi je lepo. Onda ja sam sad tamo njihova legenda, opština mi je dosta pomogla, hvala mom gradonačelniku Angovu koji je izašao u susret kada sam bila za pozvana za Nikad nije kasno, dosta su mi pomogli u realizaciji mojih putovanja i tako dalje. A sada stvar, istina da razmišljate o preseljenju u Beograd? Molim? Je li istina da razmišljate o preseljenju za Beograd? Pa, znate šta, zima je meni problem u Dojranu, ja sam malo na visini, mada su mi obećali da će mi dati neki placić malo niže, ja to čekam da mi odobre, onda bi ja rešila to pitanje boravka i zimi. Ali pošto ja stanujem na brdu, u slučaju snega, ne može se ni a nemam auto, sad sam očajna, ja sam bez kola kao ptica bez krila. To je strašno kakva je mene nesreća s tim kolima zadesila. To ću vam posle pričati. Tako da ja razmišljam o tome, ali vidjet ćemo, ima šanse, volila bih da budem pola, da budem i tu i da ovdje bi ja baterije popunila na drugi način, ovdje je pozorište, ovdje je opera, ovdje je moj svet, moje kolege koji su još uvijek me pamte i vole da budem sa njima i ja sam uvijek sa njima kad sam tu, tako da volela bih tu. Eto, biće prilike. Molim? Biće prilike. Nikad nije kasno. Nikad nije kasno. E sad, pomenuli ste malo pre automobil i vožnju. Interesantno je ljudima da vi i dalje vozite i nedavno ste imali saobraćenu nesreću, odnosno ove godine čak 2 saobraćene nesreće za godinu dana. Ostali ste bez auta i to je bila vest u medijima. Bez auta su vest. Pa je možda da ispričate šta se to desilo i kako. Da, pa prvi udes je bio kada sam išla za festival Ohridski, jer je Jagoda Krnetić gostovala, moja koleginica, imala je učešće u tom festivalu. U stvari ja sam posredovala da dobije divnu pesmu i dobila i nagradu. I ja sam pošla da budem žiri na Ohridskom festivalu. I usput, nikad u životu ja nisam... Žikice, nikad nisam tako pažljivo vozila kao tog dana. Ako je 30
opomena ja 30 kilova. Ako je 50, 50. Rekao, dobi, budi dobar. Vozač ne pravi gluposti, pošla sam kasno, ubacila me noć. Sve do 10 kilometra ispred Ohrida. Iz nekog sela Svinjišta sam izašla, gde je uzal put i odjedan put kamion pretiče traktor i pravo na mene. Ja na 4 metra od njega u stranu i prevrnim se. U rupu. Ali rupa tačno kao za auto. Auto je radio, ja sam srećom, ja se ne zavezujem, pa sam odmah ispala ko klupča iz kola, ali sam dosta udarila glavom u ovome i naprsla mi samo koska ovde ispod kolena i pršlje naprso. Inače, bila sam svesna, auto radi, dovukla sam se nekako da ga isključim i ostadok živa. Eto. A ovo pre nekog vremena? Pre jedno mesec dana imam dobre prijatelje u Skoplju koji rado dolaze kod mene u Dojran i Reno Balić, naš novinar, jedan od najboljih, bio je voditelj na televiziji, kaže, dobi, ja i Saša Dragić bi smo hteli da budemo kod tebe jedno na vikend. Jel može? Može. Ajde, kažem, sada idem ja u petak i vi dođete. Kažeš, dobro, ti pođi ranije, otvori kuću i mi ćemo da stignemo. Ja krenem ranije. Kupila sam neki Ford Ka, nisam mogla bez kola. Za jeftine pare. Topao mi se u glanca, divan, koža, sve čisto, novo, motor divno radi. Jao, ljudi Boži, puče mi rebrasti kajš na 10 km pred Dojra. Odjedan put, kao da je đavo uzeo auto u svoje ruke. Blokiran volan, blokirane kočnice, niti da ga okrenem ovamo, niti da zakočim. Sam auto udara levo, desno. Udara ovamo u vaginu, ovamo u vaginu. Kako je udario u desnu stranu, točak puko. Kako je u levu stranu, odvalio se bandaž. Odjedan put, tu trava, zaustavi se auto, ja glavom razbila staklo. Sva sam bila u onim sitnim nakičena. Ja mrtva ladna, oko mene najde srećom da nije niko u tom trenutku išao sa suprotne strane. Tako da su, kad su naišli posle dva kamiona i jedan auto, svi stali, mene poznaju. Dopče, šta je s tobom? Šta? Jel ti je dobro? Daj da te vodim u bolnicu. Zašto? Pa evo krvariš, možda mi krvariš. A ono tu mali staklić se zabio i napravio malo rupicu i to curi krv. Ma nije mi ništa, deco, sve je okej. Polako, glavno sam živa. Raspao se auto ko ljuska od jajeta. Letele su lujmarije na sve strane, branici, tablice, hauba, vrata pozadnje, sve je ispalo iz kola. Jel sad imate strah da sednete u auto nakon svega toga, ili ne? Naravno. Jedva čekam da dođem do kola. Šta je vama? Dobila sam ja vozačku na 3 godine. Ja ne mogu bez auta, ja ne mogu. Ovo nije moja greška. Ako puklo kajš, šta da radim? Ali ja imam dobar refleks, ja dobro se vladam i nemam stresove. To je momentalno samo da se naćem u nekoj teškoj. Ja se odmah spravim, bez panike, bez ničega. Dobro, što se tiče planova, pomenuli smo tu knjigu, ali šta je sa muzikom? Nastupate na tim festivalima koji se organizuju na... Da, da, ja sam dobila čak i nagradu u Varni na festivalu takmičenje 14 zemalja. Ja sam pevala jednu pesmu divnu od Kopriva i dobila sam prvu nagradu. To mi je onako baš bilo milo. U Skoplju sam dobila životno delo za sve ovo što sam stekla i uradila. Zahvaljujući zaista, nikad nije kasno, zahvaljujući mom učešću tu u toj emisiji, postekla sam veliku popularnost. Tako da, ja sam i ranije imala popularnosti u Skoplju. Kad god bi se pojavila, to bi bilo bum. E, sada pripremam ovaj koncert u Skoplju koji treba da se realizuje, vidjet ćemo kako, šta. Menadžer će biti Saša Dragić, on je jako dobar menadžer. On je bio menadžer i Sedborici mladih i Vajagi i Željku Samardžiću. Kompozitori. Inače, jako se dobro družimo, poštuje me, voli me i hoće.
Tako da i od knjige treba da se napravi monodrama, on bi to uradio, da to bude ono što se kaže gong, happy end. Šlag na tortu. Života. Šlag na tortu. Jest. Dobro, pominjate sve to, emisiju Nikad nije kasno, ono što vam je učešće donelo. Koliko danas pratite sve to i da li ste u kontaktu sa svim tim ljudima, s obzirom da znam da je bilo često druženja kod vas na Dojranu, da su svi iz vaše sezone dolazili i voleli da dođu kod vas i da uživaju zajedno sa vama? Koliko toga ima i dalje? Ima, stalno ima. Stalno ima, stalno mi dolaze. Čak dolazi i evo iz Aleksinca je došao gazda nekog hotela kod koga sam ja slučajno u prolazu bila u restoranu i prepoznali me i orkestar me zavolio da pevam i ja sam otpevala, digao se ceo restoran i on me je pozvao kod njega da prenoćim, da ne platim i evo ga, on se letos pojavio kod mene u Dojranu samo da me vidi, da se slika i da vidi da li sam živa i kako mi. Hoću da vam kažem, ljudima je drago u prolazu, mnogi Beograđani idu za Grčku, onda traže da se vidimo, da se slikamo pa da produže. Tako da je ne mogu da se poželim, zaista, stalno sam sa ljudima. Ja stvarno moram da pohvalim još jednom vašu energiju i ja da čekam tu knjigu, sigurno ćete napisati, mora da postoji neki eliksir, neka tajna, nešto mora da postoji. A svakako da postoji. Važno je, znate šta, ako verujete u sebe i ako želite da živite, onda ćete da živite. Jer ja, na primjer, dobro, pojave se žutne minute, ali i kad se to pojavi, i kad osetim neku kao godinu koja me kao stegla, idemo dalje. Ne, neću da se zamaram sa time, neću da razmišljam o ružnim stvarima. I ako me spopade tako nešto, te samo jedna sekunda, odmah ja to eliminišem. Ja volim da radim, ja sam radna žena, znate. Ja volim dosta da čitam, volim da štrikam, volim da pletem, volim da šijem, volim životinje. Volim mace, kuce, kornjače, imam 8 kornjača kod kuće iz ruke i hrane. Tako da meni nije dosadno. Eto, ja mislim da je ovo najbolji način da završimo ovaj deo razgovora. Nekako ulili ste svima optimizam i eto, čuli ste samo pozitivno, bez nervoze i... Bez stresova. Bez stresova. Vratite vi ovaj video na YouTube-u pa poslušajte ovaj kraj. Svakako će sigurno svima biti lakše. Hvala vam na gostovanju i da uživamo malo sad i u vašem glasu i u vašoj pesmi. Hvala i vama. Pa izvolite, dođite kod mene. Dolazim na Dojran. Obavezno vas čekam. Hvala. Bićete jako, jako zadovoljni. Hvala.